Dobrodošli svetlosne godine, Te iskreno otvoreno i na naš način pričamo o nama zanimljivim i aktualnim temama. Hello! Dobrodošli u drugu epizodu svetlosnih godina. Da, naša prva epizoda još nije ni izašla. Mi smo prave bitne žene, subota uveče, 10-11 sati i mi ih snimamo. Jej, evo da vam ja poželim dobrodošlicu u drugu epizodu svetlosnih godina. Iskreno se radujem što ste ovdje i bit će opet, da kažem, iskrena i da kažem da sam malo nesigurna zbog ove teme, pošto mi je veoma aktuelna i osjećam se onako malo ranjivo, ali to jeste i neki naš cilj ovim da budemo iskrene i otvorene, kao što kažemo, tako da... Jeste. Zato smo tu da delimo naše osjećanja i da delimo, pogotovo, o tome smo pričale, to je da želimo da delimo trenutne situacije. Naravno, pričat ćemo i nekim situacijama koje su nam se desile u prošlosti ili nešto što je onako aktuelno, ne znam, u svetu generalno, ali želimo dosta da pričamo i o temama koje nam se trenutno dešavaju u životu i da podelimo naša, ne samo najiskrenije, nego ne znam šta bih rekla. Najranjivije možda? Najranjivija i naj-up to date osjećanja. Najaktuelnija, pa da. Pa da, jer imam osjećaj da kako vrijeme prođe ili zaboraviš koliko ti je loše zapravo bilo, pa ne daješ sebi kredita šta si sve prošao, ili zaboraviš koliko si se, na primjer, dobro dealovao sa nečim i nekako onako samo prođeš pored toga i kao sećaš se da je bilo loše onako, ali nije to tako da pričati o nekoj svežoj temi, najsvežije osjećanja. Eto, najsvežije osjećanja. Mislim da je to bitno dosta. Da, definitivno se slažem zato što mislim kada je to nešto sveže, da je i emocija sveža i aktualna i da je onda i poruka i sve nekako mnogo pristupačnije ili jasnije. Lakše da se poistovetiš sa time. Tako da zapravo smo imale jednu drugu isto jednako zanimljivu temu planiranu za drugu epizodu, ali smo se mogu da kažem spontano odlučile da ipak ovu drugu epizodu posvetimo limitirajućim ili ograničavajućim uverenjima, kako se mi nosimo sa njima, naše iskustva i tako dalje. Jeste, ajde samo pre nego što počnemo da uradimo naše svetlo ove nedelje, pa da vas čujem. Naše svetlo! Milana, možeš da počneš? Hoćeš ja da počnem? Ili ćeš ja da počnem? Pa, ajde ti počej. Ja da počnem. Pa, ajde da bude uz tematiku ovog videa. Reći ću da je moje svetlo ove nedelje bio način mog nošenja sa tim nekim limitirajućim ili ograničavajućim uverenjima. Ili konkretno sinoć, kad sam bila sa nekim društvom na kuglanju i kad su se te neke negativne misli ponovo pojavile, da sam primijetila kako sam se drugačije nosila sa njima nego pre. Sa više razumijevanja i to je taj moment kada shvatim kao wow, evo je promjena, evo vidim je, vidim promjenu, vidim da ne osuđujem sebe u tom momentu, vidim da dajem podršku sebi kada se ne osjeća možda najbolje, tako da eto, to je moje svetlo nedelje. Milana? Bravo, to je jako lepo, razradit ćemo malo tu temu za par minuta, ali eto i da moje svetlo nedelje bude povezano sa temom ove epizode, a to je da sam danas, pa mogu reći da i to što sam ja uradila isto bilo neko razbijanje ograničenih limiting beliefs. Definitivno. Kako se to kaže na srpskom? Ograničenih uverenja, da. Uverenje, da. A to je da sam otišla do jedne male prodavnice, small brand, imaju neki pop-up i htjela sam da probam jedan kombinezon, da vidim kako će mi stajati. Sad, totalno ono kao možeš pomisliti šta je sada tu bilo ograničeno uverenje.
to jeste da ja u životu nisam nosila kombinezon, a pogotovo ovaj kombinezon koji je uzak. Tako da sam bila u fazonu da li ću se osjećati kao da sam gola, da li ću izgledati kao da sam gola. Bukvalno nisam imala predstavu kako će to da izgleda na meni. I šta se desilo jeste to da, pošto su mali brend, imali su samo jednu kabinu. Prodavačica ili ta devojka koja je tamo radila u tom trenutku me je pitala, pošto se devojka dugo presvačala u kabini, kao da hoćeš doći do WC-a da se presvučeš, imaš jednu stvar kao da probaš, jer rekao da nije mi problem. I sad bio je fazon što sam ja trebala da izađem iz tog WC-a gdje nema uopšte ogledala, da odem do velikog ogledala gdje stoji još jedno 10 devojaka u redu da proba nešto. I bukvalno sam trebala da izađem, nemam pojma kako izgledam, ne znam kako se osjećam jer ne znam kako izgledam i izlazim pred nepoznate ljude koji će, neće me čačovati, to je bilo samo u mojoj glavi, ali prosto logično da će gledati u mene jer je nekako prirodno da se svi okrećemo ka nečemu što se desi onako, jer imamo te senzore za vid i za čulo. Kako se čulo? Čulo čega? Čulo sluha. Čulo sluha, čulo mirisa. Da. Jednostavno, privlači nam pažnju kad je neko tako hot, tako da normalno je da ljudi gledaju. Šalim se. Da. Tako da sam morala da izađem totalno bez ikakve predstave da li izgledam dobro, da li se osjećam dobro pred nepoznate ljude. Hvala Bogu, kombinezon mi se jako dopao, ali uspjela sam da onako iskreno prvo sam pomislila kao da uopšte ne izađem, kao samo ću nekako pokušati. Ja sam rekla, ne, došla si ovdje to da probaš. Kao prvo, kao drugo, ne košta malo taj kombinezon i nećeš sigurno nešto kupiti da, ako ne znaš kako se osjećaš u njemu. A kao treće, prosto ima da izađeš i da vidiš kako izgledaš. Boli te uvo na kraj dana, neće to zaboraviti. Tako da, uradila sam to, jej! Jej! I usput da vam kažem, ja sam se oduševila kako stoji kombinezon, znači, predobro je, iskreno. Ja sam. Tako da, ali evo ovo mi je dalo kao neki lep uvod ili da kažem načela tu temu o tome kako se nositi sa tim uverenjima. Ok, ne znam kako izgledam, ne znam, gledat će me, neprijatno mi je, a to je to upravo stani face it, kao suprotstavi se ili uradi baš to što to tvoje uverenje ne želi da uradiš, ali to tvoje uverenje te drži u toj nekoj zoni komfora, kao ne, neću to uraditi jer bit će mi ovako ili onako. Zapravo se tolika sloboda nalazi kada izađemo prebacimo tu misao, wow, koliko prostora, koliko slobode i koliko ljubavi i to je to face your fears. Tako da, wow. Jako iskreno, bitno. veoma moćan moment. Veoma moćan moment. Da, a hoćemo možda da počnemo sa tim šta su to limiting beliefs? Ja se izvinjam. Bilingual queen. Da. Šta su to limiting beliefs za tebe i možda koje ti limiting beliefs imaš ako želiš to da podeliš? Getting deep. Pa mislim da definitivno kao i za mnoge druge teme svako ima neku možda svoju definiciju limiting beliefs, ali mislim da je to nešto generalno neko uverenje koje te ograničava, bukvalno ograničava u smislu uverenja koje ti više ne služi, uverenja koje te možda pre čuvalo od nekih, ne znam, nekih strahova ili jednostavno te čuvalo, ali si osvestio da te više ne služi. Kao, ok, ne želim da me neko osudi, da me pogleda ružno, zato ja neću izaći. Sad se konkretno odnosim na tvoj primjer, Milana. I kao, neće me niko osuđivati, kao onda sam sigurna. S druge strane, to nije baš put kojim želimo možda da vodimo život. Možda je sad ovo komplikovano, bilo apstraktno, ali jednostavno uverenje koje ti zapravo, kada pogledaš i osvestiš, ti ne služi. Ne služi tvom životu, ne služi tvojoj svrsi i tvom putu ka nekoj boljoj verziji sebe. Tako da, to je neka moja možda improvizacija.
o tome. Šta ti misliš? Da, ne, slažem se definitivno da je to nešto što ti stoji kao prepreka ka najboljoj verziji sebe. I Definitivno. zapravo imam jedno dobro pitanje, a to je da li te to čuva od strahova ili te sprečava da živiš svoj najbolji život? Jako dobro. Jako dobro. Pa definitivno ne znam. Šalim se. Pa mislim da je i jedno i drugo, ali zato što nekako stremimo toj nekoj konstantnom poboljšanju, mislim da definitivno da nas ograničava i drži nas, želi da nas zadrži u toj nekoj zoni poznatog. Ok, nikad nisam to uradila i držat ću te tu zato što, eto, nije mi to poznato. Nije mi poznato, ne znam šta je izvan te zone komfora i definitivno da je tu kao prepreka, da. I ja mislim da je to zapravo sve stvar percepcije. Jer ako gledaš na to kao da je tu da te zaštiti od strahova, onda ćeš biti u fazonu, aha, ali to što sam ja sad dobila ovu misao, to je skroz validno, jer ja samo sebe štitim, kao ne želim da budem povređena. A ako gledaš na to kao da je to nešto što te sprečava da budeš najbolja verzija sebe, onda ćeš reći, aha, ova misao meni ne služi i ako ja nastavim ovu misao, ja neću moći da budem najbolja verzija sebe, tako da je najbolje da je odstranim. Jeste, upravo to. Da. Totalno se slažem. I definitivno da postoje uverenja koja su nam u prošlosti služila kad smo možda bili mali, da bi nas, možda banalne rečenice naših roditelja koji su nam govorili, ne znam, nemoj ovo obući, možda izgledaš ovako ili onako, baš da bi nas zaštitili od nekih komentara, pogleda, čega god. Nemam sad ni konkretan primjer u glavi, ali to uverenje koje nas je tad možda zaštitilo i malo je i služilo svrsi je možda onda postalo uverenje koje nas ograničava i više nije uverenje koje nam služi našem putu ka slobodi ili ka najbolje verziji sebe. Tako da, ovo je baš bilo dobro. Nego koje su tvoja, ako želiš da podeliš, limiting beliefs? Da. Naprimjer, pomenula si za juče kada si bila na kuglanju. Za juče, da. Pa mogu da kažem da te neke misli mogu da se pojave u stvarno bilo kakvoj situaciji, da postoje periodi kada sam totalno confident i da ih uopšte nemam. Postoje periodi kao što je bila možda ova nedelja ili nedelju pre toga, kada ih imam onako učestalije, iako se ja generalno mogu da kažem i stvarno sam jako ponosna na to, nikad bolje ili nikad na bolje mesto u životu se nisam nalazila, što se tiče i mentalno i mogu da kažem u svakom smislu u životu. Da. Ali da su te limiting beliefs ili te neke negativne misli i dalje mogu da kao neki mali đavola koji iskoči kao, evo vidi mene. Ali da kada malo zakopam dublje i kad skinem sloj po sloj, da manje više uvijek dođem do jedne iste stvari, a to je nisam dovoljno dobra ili nisam dovoljna. Eto to. Mislim da nam se... Izvini što te prekinem, samo da brzo se ubacim. Mislim da je to zapravo nisam dovoljno dobra svakog našim svačija baza limiting beliefs, jer bilo da ti misliš da, ne znam, nisi lepa ili da ti ne stoji lepo kombinezon ili da nećeš dobro baciti loptu, to sve dolazi do toga nisam dovoljno nešto. Izvini, nastavi. Da. Ne, hvala puno za što si razradila moju misao. Da, zato i mislim zato sam i htjela toliko da pričam o ovom, ili obe smo htjela, jer to toliko neka univerzalna tema. Da, jeste. I mislim da želim da nekako skinemo možda i stigmu sa tome i da otvorenije pričamo, ok, imala sam to, tako mi je bilo, tako sam se osjećala, nosila sam se tako i tako dobro ili loše ili kako god. Da. I kao, hajde da pričamo o tome i hajde da skinemo neku osudu sa svega toga.
I eto, taj neki prvi korak, zapravo već sam ga pomenula, osvestiti to sve. Osvestiti kao dopreti do toga šta je zapravo ta misao u srži. Ok, to možda u tom momentu je misao ja nisam lepa ili ja nisam dobra ili ja nisam inteligentna ili ja nisam Mhm, uspešna. mhm. To su sve te ili ta kao doći do pravog uzroka toga. Jer ta misao ja nisam dovoljno dobra ili to uverenje se manifestuje na različitim poljima. To može biti što se tiče fizičkog izgleda, našeg poslovnog života, našeg emotivnog života, partnerskog ili familijarnog. Tako da prvo to osvestiti kao šta je uzrok tome i to jeste zapravo jedan put za sebe i nije lako ni do toga doći. Jeste i mislim da zapravo jedan limiting belief koji može se desiti na bilo kom polju tvog života, ako dozvoliš da se nastavi, može da vlada i ostalim poljima i da utiče, znači, na primjer, ako misliš da nisi dovoljno lepa, to neće samo vladati time što ti nemaš lepu sliku o sebi, već može da utiče i na tvoja prijateljstva, može da utiče i na tvoj ljubavni život, može da utiče i na tvoj poslovni život i na tvoj školski život, Definitivno. jer sve je to povezano i to je na onu foru kako zračeš, tako privlačeš. I ako zračeš sa nesigurnošću, nećeš privući samopouzdanje. Mislim da je to zapravo i ključ da ako ti konstantno nastavljaš da dozvoljavaš da se to tvoja limiting belief ponavlja i da bude u tvom životu, a ništa ne radiš povodom toga da sprečiš, to se neće desiti. Mislim da mnogo ljudi misli kao, ali ako želim da se rešim, šta god je sada, ne mora biti čak ni limiting belief, može biti da mislite da ste nesrećni ili šta god, bilo koja emocija. Čak ne mora ni emocija, možda bude posao koji ne volite, ali da ništa ne preduzimaju u vezi toga, nego čekaju, čekaju da Instant to dođe. nešto. Da, i instant. I to je ono, čitala sam o tome, to je kada ljudi čekaju, kada, na primjer, kažu, dobro, kao sad mi je loše, ali znam da kada, ne znam, kad završim školu, meni će biti bolje. A zašto ti ne bude sada bolje? Zašto samo sada ne radiš na tome da tvoj bude zdraviji? Ako ti se ne dopada nešto, promeni, bilo da je to posao ili limiting belief, imaš moć da promeniš. Isto kao što imaš moć da imaš to limiting belief, isto tako imaš moć da ga nemaš. Jako dobro. Ili ta moć promene, ali po meni još veća je moć izbora. Ti možeš svesno da izabereš u tom momentu, neću da krenem tim putem da razmišljam i da poverujem toj misli kada mi se javi, ok, nisi dobra, nisi uspešna i smejaće ti se ljudi, ti ćeš, to je taj moment, ok, osvesti to, ali nemoj da poveruješ toj misli. To je kao onaj jednominutna meditacija. Da. Otpusti, ili možda to sad zvuči apstraktno, što znači otpustiti misao? Ne poverovati joj. Ili ono, moja psihologica je meni jedan veoma dragoceni trik rekla. Ne znam da li, nismo diskutovali o tome da li ćemo da psujemo na našem podcastu, ali ona je meni rekla, kad mi se javi ta misao, da kažem toj misli kao, zamislim tu misao kao da je izgovara Trump, na primjer, i kažem, ma more, mrš. Znači, ono, ne identifikovati se sa tom mišlju. I ovo je prava prilika da zapravo preporučim jednu knjigu koju sam zapravo dobila od moje Milane. Nesputana duša, koja baš govori o tome kako mi nismo naše misli. Mi smo svesni naših misli, ali ja nisam moja misao i ako se javi nešto negativno, ja ne moram da postanem negativna, ja mogu da budem svesna da je ta misao trenutno u mojoj glavi i da kao, ok, tu je, osjećam se nesigurno, neugodno, nelagodno, ali ok, neću osuđivati sebe
za Mhm. taj osjećaj, nego ću reći sebi u redu je. U Da. redu je i to je bio toliko velik moment, prvi od jednih velikih momenta za mene, kada sam shvatila da ne moram da osuđujem sebe. Da, jeste. Tako da, I mislim da ne samo da treba da opsuješ Trumpa, nego da treba samo da se staviš u poziciju, jer isto tako kao što umemo da umanjujemo naše success, moj mozak i tvoj mozak danas, izvinjavamo se, da. isto tako znamo da se prema sebi odnosimo jako grubo i šta im hoću da kažem jeste da kada vam dođe neka nije loša misao, jer to sam ja sa mojom psihologicom pričala, a to je da ne postoji loša i dobra emocija, ne postoji loša i dobra misao, nego kao prijatna i neprijatna. I to je jako dobro podela, jer kad kažeš loše i dobro, šta je loše i dobro, odmah nekako daješ tu negativnu konotaciju nekoj emociji, na primjer. Tako da kada vam dođe neka neprijatna misao, samo se setite ili pomislite kao da to govorite mlađi sebi. Jer mi zaboravimo da smo mi osobe. Mi zaboravimo da isto tako kao što ja tebi nikada ne bih rekla nešto što sama sebi govorim. Da. Isto tako nikada ne bih rekla to što sama sebi govorim mlađoj sebi, jer bih bilo fazonu, da li si ti normalna? Bukvalno. Da. Tako da mislim da je to jedna od stvari kao gdje možeš da budeš u fazonu, wow, čekaj, ja sam prava osoba, ja imam emocija, ovim sebe povređujem. Dosta često možemo da budemo ljubazni prema drugima, a ne ljubazni prema sebi, što je jako loše. Da. Ja zapravo nisam toliko bila ni svesna koliko sam bila godinama loš prijatelj sebi. Iskreno sam se onako zapitala da je neko toliko bio grub i osuđujući prema meni, da li bi se i dalje družila sa takvom osobom, a moj odgovor je bio naravno da ne. Da. Naravno da ne, a ti si u ovom telu do kraja svog života. Mislim, ono kao ajde da se sprijateljimo, ali stvarno tako, hajde da naučimo, hajde da se upoznamo, hajde da naučim kako bolje da se nosim sa tobom ili manje više sa sobom, ali taj neki unutrašnji dijalog, mogu da kažem. Jeste. I kažem to svesno naučiti, jer takve neke stvari... To se uči, to se programira. Mislim da ne uči. To se uči, to se programira. Programiraš tvoj mozak. Jer zato što mislim da se to ne uči ni u školi, nego samo moramo da naučimo sebe i da meni zapravo nije bilo prirodno da uvek budem pozitivna prema sebi i ljubazna prema sebi. Meni je totalna suprotnost bila prirodna. Meni je bilo prirodno da ja ako, ne znam, imam misao negativno, ja kažem sebi, ma da, ti si Bože budala. Ja, ti si najgora. Meni to... Tako da, zato kažem naučiti sebe. Da, I... Ne, reci, ajde ti. Da se samo nadovežem na ono što si još pre bila rekla kao, ok, ako ne želim više da imam ovu misao ili hajde da, hoću da u jednom trenutku ja ću postati, imati samopouzdanje. U jednom trenutku u mom životu ću imati samopouzdanje i bit ću sebi lepa. Da. Ali onda pitanje je kad će doći taj dan? Zašto je taj dan uvek nešto negdje daleko, nešto neodređeno u budućnosti? I kako se zapravo postaje osoba sa samopouzdanjem ili osoba koja nema to, nema negativne misli? I onda je po meni bio odgovor, pa ako želiš da imaš samopouzdanja, hajde imaj ga danas. Ako želiš da budeš ljubaznija prema sebi, ajde budi ljubazna danas, kad ustaneš, kad ti se javi negativna misla. Ajde budi danas i sutra i prekosutra i time što ćeš da budeš svaki dan to što želiš da postaneš, ti ćeš postati to. Znači, svrha je zapravo biti to što želiš da postaneš, a ne suprotno, ja ću postati pa ću tek onda biti. Ne, ja moram da budem to svaki dan, ja moram da budem ljubav, ljubaznost, otvorenost svaki dan da bi to onako postala. Ako to nekako ima smisla. Ima, da. A imam jedno pitanje.
Ok, ajde sad i, znači, postoje ta limiting beliefs koja se dešavaju u svakodnevnom životu i da kažem mala su onako, znaš, ne znam, Mhm. nisam lepa ili nisam možda pametna ili tako nešto, ali da li ti se nekada desilo da imaš neko limiting belief koja te sprečilo da uradiš nešto veliko ili koje je u tom trenutku jako uticalo na tvoj život, na koje ti je ostalo urezano i kako si se, na primjer, sa tim izborila? Ovo je baš dobro pitanje. Da li je, pa definitivno, sigurno da je postojalo. Sigurno da je postojalo momenata kada sam poverovala toj misli kao Da, to. verovala da... Evo sad se sećam, bilo je to prošle godine i javila mi se ta neka misao kako je moje telo, nisam bila zadovoljna svojim telom. Baš neko ovo vrijeme prije tu godinu dana. Mhm. Nisam uopšte bila zadovoljna svojim telom, onako, što se kaže, uzimala sam svoje telo zdravo za gotovo. Da. I baš sam onako bila totalno, mogu da kažem, preokupirana tom mišlju i onako totalno negativna. Da bi na kraju te neke nedelje, pošto volim da idem da trčim, prvi put u životu istrčala 10 km, da kažem bez Wow. stajanja. I onda sam samo stala i rekla i na putu kući sam počela da plačem, kao, jebote, ti si osuđivala ovo telo prethodne 2 nedelje, a Mhm. pogledaj šta je ono uspelo. Mhm. Ono je istrčalo 10 km i kao, to je za mene u tom momentu bilo wow. I kao, taj moment, ajde budi zahvalna možda za ovo telo. Možda budi zahvalna kao. Da. Tako da, eto, možda tako nešto. Ali definitivno da je bilo i u pravcu, ne znam, nisam lepa i tako dalje, ali eto, ovo mi je sad nešto palo na pamet. Da li si ti možda imala tako nešto? I kako si se nosila sa time ili Pa, kako si prebrodila to? iskreno, ne pada mi ništa sada veliko na pamet, ali moram također da kažem da ja se nisam toliko nosila sa limiting beliefs, nisam ih imala. Mhm. Zapravo mislim da ih ja sam imala kad sam bila mlađa, ali definitivno da nije ih bilo mnogo i nije bilo ništa previše duboko. Većina je bila povezana samo sa tijelom. Mhm. Kažem samo, da li je to samo ili nije, Da, ne znam, jer to jeste velika stvar. i to je dovoljno. Da. Mm. Ali nekako, ne znam, ja sam sebi jako čudna osoba. Ja, jer imam valjda jako dobru kontrolu nad sobom ili ne znam šta je to, ali mislim da je kako sam ja prebrodila ta neka svoja limiting beliefs jeste tako što sam sigurno radila unutrašnje, odnosno radila sam na sebi Mhm. i tako što sam sazrela. Mislim da ta neka zrelost dolazi sa godinama. U pubertetu nekako onako lude nam hormoni, pa mislim da je to i normalno da se preispitujemo da li sam ovo ili da li sam ono, da li sam dovoljna za jedno drugo. Mislim da generalno cijelo društvo i školski sistem kako je napravljen nas i deli na kao da li si dovoljan ili nisi ili ono. I kada neko iz svoje porodice dođe i kaže ti ja, ti si meni mnogo lepša nego ona tvoja drugarica. Ne. Ne. I tu još od kako smo mi mali, oni nam stvaraju ta neka beliefs da mi moramo da se upoređujemo. I zašto se mi onda upoređujemo sa drugim devojkama kada smo u našim 20-ima? Zato što smo tako odrasli. I to je jedno od limiting beliefs i tu ja volim uvijek da stavim onaj citat oba sunce, odnosno zalazak sunca i cvijeće su lepi, ali nikad se ne bi sjetio da ih uporediš. Jer prosto dve različite stvari. Ili, na primjer, šta je mene uvijek jako bolelo, a to je na fizičkom. Kada su dva tima i ljudi biraju kao ko će da bude u kom timu. To je nešto što ono 99 puta sam bila od 100 izabrana među posljednjima. I to je neka totalno glupost koja ono
ne bi trebalo da te boli, ali te boli. I onda ti svaki sljedeći put jer si bio izabran posljednji imaš taj limiting belief da kao kao ja nisam vredna, Da, ja nisam da. dovoljna. Tako da mislim da nije ni, mislim naravno da nije do nas jer sve što se u nama dešava je ne uzrok nego posljedica to kako smo mi odrasli, bilo da je to samo u kući ili cijelo društvo. Tako da mislim da imamo, dok smo mladi, dosta stvari koje mogu da nam onako stanu na put, ali mislim da je jako bitno osvijestiti da je sve što mi mislimo samo u našoj glavi i da 99% ljude stvarno nije briga. Ako je nekog briga, nek pričaju iskreno, boli vas da će neko da priča o vama. Ako imaju vremena da šire neke stvari ili ali jako je bitno naučiti da se smeješ sebi, jer će te to izvući iz mnogih situacija. Na primjer, i to na času fizičko, kada te neko izabere posljednjeg, nauči se smeješ, smej se što si posljednji, reci, sam užasan u fudbalu. Znaš, budi realan sa sobom. Prihvati to i smej se. Jer ako se ti smeješ sebi, drugi neće biti prvi koji će se smeti tebi. I nekako nosi sebe. Nosi ne znam, svoju lošu desnu nogu u fudbalu. Nosi, razumeš, ne znam, svoj stomak. Nosi šta god je tvoja nesigurnost. Nosi i budi svjestan sebe, ali isto tako radi na sebi da postaneš bolje verzije sebe. Jer ako si nečim nezadovoljan što može da se popravi, a sve može da se popravi, bilo da je to može da budeš nezadovoljan svojim stomakom i možeš da popraviš svoje misli o tome. Znači prihvati i popravi svoje misli. Zašto ti misliš da tvoj stomak nije dobar? Glupost, bukvalno glupost. Isto tako i za sebe, na primjer, ako misliš da nisi dovoljno pametan. Zašto misliš da nisi dovoljno pametan? Ne. Prvo se reši te misli, ali onda isto budi u fazonu ok, možda želim stvarno da čitam više knjiga. Možda mislim da mi stvarno treba više knjiga. Prosto nađeš šta ti odgovara i nekako go with the flow. Nije ništa tako ozbiljno uopšte. I što pre postaneš ozbiljan, to će ti pre biti miserable tvoj život. Da. Jeste i mislim da možda je humor neka metoda, mislim, koju treba više da istražim. Zato što nekad tendiram da imam tendenciju da overthinkujem. Da premišljaš. Da razmišljam previše i da se toliko analiziram nešto i da mi ta neka mala stvarčica deluje kao da je vlada cijelim mojim životom, cijelim mojim svetom, a zapravo imaš moć da se nasmeješ tome nečemu i da jednostavno i u toj situaciji kad ti teško pogledaš tu kao širu sliku, ok, tih 5 minuta kojih ti je bilo neprijatno ili šta god, imala si tu negativnu misao u poređenju sa svojim cijelim životom. Ne mora ni ceo život, u poređenju sa tim tvojim danom. Ne mora da ta negativna misao možda ima utjecaj na tih 5 minuta, ali ne dalje. Kao ne mora da ima utjecaj kasnije na tvoj dan. Ne mora. Da. I zapravo sam htjela još jednu stvar da kažem, ako nisam već, ali ako se ponavljam, nema veze, jer mislim i ovo je bio jedan veliki wow moment za mene. A to je kada se desi situacija u kojoj smo se jako dobro nosili sa nečim. Odlično smo se nosili sa tom negativnom mišlju ili generalno, ne mora biti negativna misla. Dobro smo imali smo dobar period u životu. Išlo nam je sve od ruke i bili smo uspješni u međuljudskim odnosima, na poslu, u školi i tako dalje. Kada se onda javi moment kad imamo onako jedan, mogu da kažem, pad, ili se ponovo javi neka misao koju smo mislili da smo je se riješili, da smo je prebrodili ili kao sad mi je toliko bilo dobro i odjednom doživljavamo neki energetski pad, životni pad, kako god. Ja sam bila osoba, kada bi doživjela taj pad, meni bi se srušio cijel svijet. Ja bi proklinjala, to jest ne proklinjala, ali
razmišljala bi kao kako sam mogla da dopustim, kao Mhm. šta je toliko loše sa mnom da dopustim da se opet tako nešto loše desi, kao da sve ono dobro što je pre bilo totalno padne u vodu. Ili ako mi se javi ta Mhm. misao da toliko osuđujem sebe kao kako sam mogla opet da dozvolim da mi se to nešto desi, kao u tim momentima ili mislim da je i možda cilj ovog podcasta ili ove epizode samo da kažem da želim da se, to je za smisao tih svih metoda koje smo nabrali, jeste da se bolje nosimo sa istom stvari ako nam se desi, ali da se, da kažem, nosimo bolje s više ljubavi i više Da, razumijevanja prema samoj sebi ili prema samom sebi. da. I stvarno onako prigrliti sebe i reci ok, u redu je, ajde sad dalje. I kao nemojte ono, što je onaj kliše kao budite ono, samo nežno sa sobom. Ali stvarno tako. Jeste i na primjer, ja stvarno nekada mislim da treba da ono, kad ti dođe neka misao, e, naravno posle nekog vremena, jer samo da potvrdimo, odnosno ne potvrdimo, nego da kažemo da koliko god vi radili na nečemu, da se pod navodnicima otarasite nekog ograničenog uverenja ili bilo čega drugog, to će se uvek javljati. To nikada neće Mhm. otići. Ali vi ćete Da. znati kako da se nosite sa time i to će postati retko. Mhm. I kad dođe, vi ćete prosto pobediti to i proći će. Ali htjela sam da kažem da nekada prosto samo moraš da kažeš stop i odlazi. Znaš kao, Da. bukvalno sam da oteraš tu Jeste. misao. Jer nekad znamo takve budalaštine da imamo u glavi i da se premišljamo i ono sjedne na drugu stvar, a ono reći ćeš nije mi lepa seska, pa ćeš reći od toga da ti nije lepa ruka. Aj, molim te, kako si stigao od seske do ruke? Gluposti. Nebuloza. Da, bukvalno Jeste. stvari koje naš mozak ono može da osmisli su neverovatne. Mhm. Tako da sam htjela čisto da potvrdim to da će oni uvijek biti tu, ali da to ne znači da si ih failovao. Prosto To. tu su i postanu deo tebe, ali samo treba budeš ponosan jer si u fazonu, kao na primjer ja što sam danas bila u fazonu ne izaći ćeš i izašla sam i bila sam perfectly fine, sve je bilo super, pobedila sam to svoje ograničeno uverenje koje sam pre imala mnogo češće, gde, fun fact, ne znam da li na primjer ti ovo znaš, mislim da ćem to samo reći koliko sam ja mentalno napredovala, gde sam danas pred nepoznatim ljudima izašla i pogledala se na ogledalo u kombinezonu koje nisam imala pojma kako mi stoji. A pre 3,5, skoro 4 godine, kada sam počela da se zabavljam sa svojim dečkom, išli smo u shopping. Ja sam kupovala suknju. Suknja je probana u kabini gde je bilo ogledalo. I sad naravno kad ideš s nekim u shopping treba njemu da pokažeš šta si probao, jel? Ja to nisam žela da uradim jer sam bila nesigurna oko svog tijela, tako da nisam izašla iz kabine. Da me moj rođeni, ne bukvalno, dečko vidi. Mislim da to samo govori o tome koliko sam napredovala i koliko ono moraš da naučiš, ali ne možeš da očekuješ da rasteš ako ne izlaziš iz zone komfora. I možeš ti da radiš mentalno na tome kao, ok, kada ti dođe to ograničeno uverenje, reci sebi ovo ili budi nežna prema sebi, da ljubav ima i razumevanje, ali to je 20%. 80% je kada se ti nađeš u toj situaciji gdje ti zapravo to treba da uradiš ili gdje ti zapravo treba da izađeš pred ljude. I to je jako teško. Ali verujte mi da taj led kad se probije, sve je najteže uraditi prvi put. Bilo da šta god, bilo šta u životu. Prvi put kada ulazite u neku zgradu koju niste ušli, prvi put kada pričate s osobom s kojom niste pre pričali, prvi put kada treba da, ne znam, pobedite svoje ograničene uverenja, taj prvi put je najgori. I onda shvatiš, oh silly me,
mislila sam da je ovo nešto veliko, mislila sam da je ovo nešto strašno. Vidi me ovde, uzmeš, nasmeješ se, potapšaš sebe po ramenu i sljedeći put nećeš ni razmišljati jer Baš. ne znam, jako je velik success, velika je pobjeda kada odjednom shvatiš da nešto što te je preisputavalo sada ne može ni da te pipne, bukvalno. Da. Ili taj moment kada osvestiš da si se danas ili u tom momentu bolje nosila sa stvarima koje su te preizluđivale. Ili taj moment nekog ponosa kao wow, Da. kao stvarno deluje i kao vidim rezultat. To ono kao moment kada ono mi zasuza oči kao wow, ne znam, može biti totalno nešto banalno, ali taj moment nekog ponosa i tako dalje. Jeste, ali na primjer mislim da je mentalno unapređivanje teže pratiti nego, da kažem, fizičko ili, na primjer, ako idete s posla na posao, pa možeš reći kao pre 2 godine sam bila na ovom poslu, kao vidi me gdje sam sada. A mentalno nekako, em što se ne vidi, em što kako ti rasteš, tako se adaptiraš svoje novoj ti i nova ti tebi postane normalna, iako nova ti pre nije bila normalna. Tako da mislim da je jako bitno reflektovati svakih par mjeseci na sebe, ili ako ne reflektujete da budete svesni i da, na primjer, pogledajte kao šta mi se danas dopalo što sam uradila ili kao šta sam danas prešla, koju prepreku. Čisto da, jer možemo da se često opet sebi da kritikujemo. Znaš, na primjer, uvijek ćeš sebi naći nešto da kritikuješ, a ne treba. Tako da što si više svestan svojih pobjeda, mislim da će se to manje kritikovati. Definitivno. I baš si mi dala, šta ću da kažem, šlagvort za ovo što sam sljedeće htjela da kažem, a to je ta introspekcija ili kažem refleksija. I ja mislim da je journaling ili pisanje dnevnika jedna od mnogih stvari koje su mi stvarno, mogu kažem, promijenile život. Jer to što ti kažeš, ako radim na sebi fizički, idem na teretanu, vidjet ćeš. To je nešto, mogu kažem, opipljivo i čulno. Možeš da vidiš da se neko promijenio, možeš da vidiš da je neko promijenio posao, možeš da vidiš da je neko, ne znam, promijenio boju kose. Lupam se. Da, jeste, da. Ali promjena u mindsetu, promjena uverenja, promjena neki lični unutrašnji razvoj nije nešto opipljivo. I zato mislim da je pisanje dnevnika toliko neka moćna stvar, jer kada pogledam neke dnevnike od moje pre 3 godine, kakve stvari sam pisala. I kao, wow, pogledaj koliko si daleko dogurala. I to je jednostavno činjenica da svesno razmišljaš o nečemu ili ta neka introspekcija ne mora čak biti ni kroz pisanje dnevnika, iako to mislim da je stvarno prilika da pogledaš svoje misli tim što ćeš ih napisati, imat ćeš jasan pregled svojih misli. Ali to može biti i po meni razgovor sa nekom osobom, analiziranje neke situacije ili klasičan način da odeš kod terapeuta, psihoterapeuta, psihologa. Da. I kao neko mesto, i to je isto jedna tema koju želimo da malo destigmatizujemo, a to je ta terapija. Da, o tome će sigurno biti posvećeno. Da. I kao neko mesto gdje zalaziš dublje, gdje želiš da sebe bolje upoznaš i osvestiš nešto. Ne želim to da predstavi kao sad neku, ne znam, tretiranje neke bolesti, jer terapija može biti i mnogo, da kažem, nešto ne toliko strašno, da kažem. Da, uopšte. Šta sam htjela da kažem? Da, na primjer to što si ti rekla za journaling, što je tebi to jako pomoglo, dok sam ja sa druge strane osoba koja je 1000 put pokušala da stavi svoje osjećanje na papir i meni je to iz nekog razloga jako neprirodno. Volim jako da pišem. Ja obožavam kada imam neki assignment za college ili bilo šta kad treba da napišem i mislim da imam taj neki dar, ali nekako kad treba da stavim svoje osjećanje da ja sad pišem, iz nekog razloga mi je jako neprirodno i
na primjer, ja sam više taj tip osobe koji će to da iskomunicira sa drugaricom, dečkom ili nekim sa kim se osjećam prijatno pre nego što ću to napisati. I to što neko ne piše dnevnik ne znači da radi lošu stvar, jer mislim da sada se baš onako dosta potencira taj dnevnik. Kao piši, ali isto kao što, ne znam, ne može svako da trči, isto tako ne može svako ni da piše dnevnik, prosto to je do osobe. Sve je validno. Sve što pomaže je validno i nema dobro, loše ili tačno, netačno u tom nekom putu, jer stvari u tome da skontaš šta tebi odgovara, šta tebi služi, koja metoda ti služi, šta kod tebe fali. Tako da to što je meni pisanje dnevnika promenilo život i što mogu stvarno da ispraznim moj mozak koji je često onako previše prebukiran, kako da kažem. Ne znači da je to jedini pravi način, tako da, eto. Jeste. Imam da kažem jedan benefit od puštanja limiting beliefs, osim toga što ćete živjeti svoj najslobodniji život, što je bukvalno najveća nagrada koju možete dobiti. To jeste da ćete time što postanete najbolje verzije sebe privući ljude koji treba da budu u vašem životu dok se vi najbolje verzije sebe, odnosno privući najbolje verzije tih osoba. I o tome se ne priča mnogo, a to je da opet kako zračeš, tako privlačeš. I ako ti imaš limiting beliefs o sebi i ako ti sebe ne tretiraš dobro, mislim da to automatski znači da dozvoljavaš osobama u tvojoj okolini, ne nužno, ali imate sigurno, ja sam imala primjer kada sam bila u takvim situacijama, kad nisam sebe tretirala dobro, gdje sam imala ljude u svom okruženju koji ni mene nisu tretirali najbolje, ali ja nisam vidjela ništa pogrešno u tome, zato što ja nisam vidjela ništa pogrešno ni u tome kako ja sebe tretiram. Tako da mnogo ljudi vam zapravo više neće biti interesantno kada počnete da radite na sebi. Da. I mnogo ljudi će vam izaći iz vašeg života, ali će isto tako mnogo novih i mnogo boljih ljudi da dođe. I to su neki ljudi koji su tu da ostanu. Definitivno. Jer koliko god da smo mi sami i da u smislu da kao sami za sebe vodimo svoj život, ali mi smo osobe, odnosno osobe kojima treba konekcija. I naše veze čine naš život. Tako da nije sve samo o nama. Ali kako tretiraš sebe, tako ti drugi tretiraju. Jeste. I mislim da je to kao, kako dažeš, tako privlačiš malo onako demonizovano. Kao šta znači to? Kakva energija, kakvo privlačenje? Ali to bukvalno znači da osoba, ako si ti loše ophodiš, kao što si rekao, ako se loše ophodiš prema sebi i ne vidiš ništa loše u tome i nađeš osobu koja se isto tako loše ophodi prema sebi, ti ćeš biti ok sa time. A kada radiš na sebi i to stvarno shvatiš kao nešto ok, to ne valja, nećeš se zadržavati s takvim osobama. I još jedna stvar, mislim da pronalaženjem te neke svetlosti i svetlosnih godina u sebi, možeš da podsjetiš druge osobe na svoje lično svetlo. Na njihovo lično svetlo zapravo. I da im možda malo osvetiš put ili jednostavno da im služiš kao podsjetnik, kao wow, to mogu i ja. I mislim da je to nešto što želimo i ovim. Pogledaj svoju svetlost. Da, prosto da inspirišeš ljude oko sebe. Da. Time što radiš, ali nekako nenamerno, samo jer si najbolja verzija sebe. Jeste. Divno. Iskreno, jako mi je brzo prošlo ovih sat vremena. Jeste. Imam osjećaj kao da smo mnogo rekle, a opet nismo mnogo rekle. Da. I to je sigurno samo zato što je ovo toliko duboka tema. Tako da definitivno jedno možemo napraviti i drugi deo ove teme. Jer opet kažem, opet imamo se kod da smo svašta rekla, opet ništa, ali jesmo svašta rekle.
Pa mislim da je ovo onako tema koja i jest, onako, kako da kažem, sve te neke teme malo, možda su ne toliko nestrukturisane. Nadam se da je imalo smisla ovo sve što sam rekla i da ćete moći da možda ponesete nešto sa sobom iz ove epizode i eto, možda se zahvalim što se družili s nama i što ste nas slušali. Hvala puno. Da, hvala i od mene, ali samo pre nego što se odjavimo. U prošloj epizodi smo zaboravile ovo da kažemo, a to je da, s obzirom da u svakoj epizodi pitamo koje je naše svetlo jedno drugu, želimo da i vas pitamo na kraju epizode koje je to vaše svetlo i da eto vi reflektujete na vaš dan, nedelju, mesec, nešto god želite i prosto da privučete još više svetla u vaš život. Da, obavezno nam pišite na YouTube-u i uskoro dolazi i Instagram account. Pa mislim da sada, već kada ovo budu slušali će biti. Tako da idete nas zapravite svetlosne godine. Da, zapratite nas i pišite nam, jako ćemo se radovati da imamo neku interakciju sa vama, tako da Da, čujemo se sljedeće nedelje. Ćao! Bye bye!